Ljudima družim, ljudima deset prijatelji. Evo nas ponovno u Duš Maksimić. Danas imamo jedno video Among Us-a. I kao što vidite, sad ćemo vidjeti da li smo postor, nismo. Zašto nismo postor? Izvinite, ljudima, malo sam pokrešio. Danas sam uzeo nešto novo na početku. Šta, evo? Kako se zove rešavada? Danas sam uzeo jedan novi, ovo, na početku pričam drugačije, pa tako da... Idemo dalje, u... C-U-A, ne, Cuan, zašto se zove Cuan? Umjesto D-U-S-T-U-S-A-N. Jo, impostor, ja, beži, beži. Ovdje mu biš, naprosto neće znala da sam ovdje. Gledajte li me ovdje, ovo je najbolje mjesto za zakrivanje, brate. Gledajte, smo svi vidi slova. Ali to sam ja našao. Ima još neko dobro mjesto i samo se ne vidi baš. Jesam ja to mogu da prijavim? Što je ovo? No to je ovo. Onda me ne mu ubiješ. Namo da me ubiješ. Šta se vrti ovdje? Ne! Ovo je se vrti. Namo da se vrti još onda oko mene. Ne ovo igra što je ovo? Dobro, evo neko telo. Prijavio neko telo. Još tri su stavili, ne, ovaj impostor žuti. C-I-A-O, C-I-A-O, M-O-I-L-L-O-V. Ja ću glasim za ovo. Svak, žutak, žuti, imaš da ispaneš sad. Ti si 100% impostor. S-A-R-A-H, S-A-R-H. Pobjeda, ljume, izašu im bica. Da, pogodio sam, onaj žuti bi im bica. Pa normalno. Što neće pošto malo kiku nas. No me mislim malo kasnije. Ćao. Idemo ljume dalje. Gdje idete? A tu. Ljume idemo dalje. Ovo je beli. Zašto ti beli? Meni je ranije bilo tako boja. Više nije. Da možda uzmemo našu kucu. Ne možemo. Naše dete na kucu. Čekajte. Što može drugo da uzmemo? Nećemo ovo. Ovo hoće. Vidite kako izgleda. Ote, jel. Neće ovdje niko da uđe. Ja izlazim, ljume, mislim nam kad sam dok nađe taj glupi sever. Ljude! Ljume, kao što vidite naš neki sever, samo ovaj nam plavi uzeo boju. Da li nama veze, ja ću to kasnije da uznem. Što je ovaj piše? Pišemo start, zato što smo 7 komada i toliko on pustio. Ajde, puno nas je, 7 komada. 7 od 7. Ajde! 7 od 7 nas! To je dovoljno. Vidi budale, izlazim ljudi za džabe. Imam i ja da zađem. Ok. To je to, ljume, počinjamo, ušao neki sever. Ušao neki lik. 1, 2, 3, jes pogleda. Impostor sam, to je to. Idemo dalje, ljume. Ja mislim impostor. Idemo rešim neki dask. Šajem sve. Kako možda da rešimo dask? Kao su mi impostori. Mi zajedno smo impostori. Liče moje! Čekaj, ubijamo. Bitka bre. Dobro, idemo dalje. Čekaj, ne smetam se vidi pred. Biži da ne saznam da sam ja impostor. To. To! Kako se pobedio, brate, vidio me? Nam pojmo, mi smo hakeri. Mi smo hakeri, ja sam postao hakeri, ljume. Sam trben. Neee, zašto na... Kako, brate, carski sam uzeo. Idemo ljome i dalje. Ja sam plavi. Kad sam bio impostor, bio sam zeleni. Dobro, počinite start. Što vi gledate? Što vi gledate, bre? S-T-A-R-T. Ja sam napisao st-r-t. S-T-A-R-T. To. Ljudi bre, idemo ljume dalje, ja, ima ima izbijem kao što je to, tele, iže, evo ga, počinimo, 1, 2, 3, 1, hajde počinimo, 1, 2, 3, 1, 2, 3, koji su, evo se, evo počinimo, nemoj sad neko ni da izaš, ako neko izađe ima tako ljudi, idemo, koji je impostor? Ja ne mogu da verujem u meni, pa svaka čast za mene.
I opet dva impostora. I Logtaps uz mene. To je tvoj. Ne znam. Znači, ljudi nije znao da je on. Kad su srvan slovo, to je moj drugar. Idemo dalje. Čekamo daskovi. Šta je to, ljume, ja sam... Šta je to, nemam pojma. Idi za konju. Tu. Bežanak. Dobro, znam, oče. Ja pravim Minecraft. Idemo... O, Minecrafta! Kako rešavamo ovu desku i neću ništa raditi. Dobro. Ću ništa raditi. Ne, da ga ubiješ. Mogu ovdje se krijem. Ne, ne mogu ubiješ od. Čutite. Idemo dalje. Idemo dalje. Mrtvo telo, beži, beži. Kao da si nije video. Neko prijavio ovo telo što sam je ubio. Sad ću imam pojem. Jeste, ne? Ne, ovaj. Tajni što mi je uzeo malo prvi boju, ali sad sam ja. Ko je još imposter Beo? Da, Beo. E, ovo sam ja ranije bio. Nije ovaj ljubica izašao, ne ovaj. Taj što je crko. Napišemo... Pa sad ću napišem, ja. Ne, napiši ja. Ne piši ništa. Neću da pišeš. Čim pišeš, onda izdaješ sebe. Pa dam. Čim, šta napisali? Orange misli da je... No dobro, on će glasno za orange, zato što... Ja sam postarao i će glasno za orange. Dobro. Yellow je... Yellow nemaka. Glasi za njega, ono, pošto... Da. Kao on impostor. Da, glasi za njega, pošto... Ako ovaj spane, nema veze. Nema veze, ti nastavljaš onda. Moje da pobiješ dvoje ljudi. Trebam da pobijem, a da još dvoje, ako ovaj crkne, onda moram još troje, još dvojice, da isto. Isto. Moram još dvojice koknu pa da znači, pobedimo. Znači nemoj, znači moraš pažljivo da odigraš ovo. Moram. Ako ćeš pobod, znači moraš da ubiješ. Evo još jedan do glasa. Samo da ne spaneš. Dva skipa. Idemo ljom i dalje, niko nije spao. Evo vidiš ovdje piše, i piše skip, da. Skip it. Dva impostera, to sam ja i bio. Stani, malo da ih pronađem, ne mogu još da kilim. Čekaj. Dobro. Ovo ću uključiti, gdje su kupu. Ajde, može. Kao? I gledaj, i ti ona bude tu i stani tu između njih. E, da. Kao ja reša, kao ja reša. Čekaj, neka dođe još neko. Ko reši? A, reši. Reši zadatak. Nije rešio, nije. Nije, jeste noće. Sad jeste. Jeste rešio. Aj, stavi opet. Ne mogu još. Sad idemo dalje. Ajde, ubijamo nekoga. Ne, to je tvoj. Ne smaš tu. Ne smo tu. Oni se vrte, brate, kaki su to ljudi. Pobjeda. Pobjeda, neko je dvojica izrašla. Da, pošto dogovorili se, mi su hakeri, ne možemo više... Mi smo hakeri. Ne moramo ljudi trvojića. Mi smo hakeri. Ne znam u kojim postričao. Čekite. Da li možda uđemo našu dete? Ne možemo. Ne možeš, nikad uđeš. Ne znam što treba da se napravi ovo. Treba da se plaći s fane pare. Sto. Pa vidiš, piše novac. A, da. Piše novac gore. Vidiš, 100 evra. A? 100 evra, evo će čuti. 100 evra za skin, šta? 100 evra. Ne 100 evra. Ja ne znam, ništa sam napisao. Sada sam napisao. Ajde, ljudi, počinite, kako mrzimo veliko. Ljume, mi svi nam kasnije. Ćao! Ljume, to je sve za to. Ako si nam uzbite, lupite like, lupite za subscribe, platite se na dušu maksimu i share te video kada te. Mi svi nam sve ćemo sada. Ćao!